Dobrodošli u novi Stumble Guys video. Današnji klip upored osvojene krune nesem da dodirnem boju koja se nalazi na mom skinu. A današnji skin je gospodin Super Stumbler, Super Stumble Guy, gospodin Superman. Dakle, boje su plava i crvena, boje koje dominiraju na kostimu ovog Supermana. 3, 2, 1, lupite like, lupite subscribe, budimo kako će ovo poći za rukom i koji skin sledeći da igram, pišite u komentare. I evo nas, dakle, crvena i plava. Snake se ne računa kao plava boja, ne sam preko ove platforme, okej, to je plava. Malo sam se bacio, boja se će dodirnuti tamo crvenu, ali evo, nema veze. Ajde, sad ćemo izdominirati, ček, malo ćemo usporiti. Dobro, žuta sme, bela sme, okej, plava i crvena su problem. Žuta sme, a neko, aha, ovaj zid ne smemo, ovaj zid, dobro, preko zida ne smemo. Žuta sme, skočit ćemo preko, grudva je bela, to sme. Nešto radi ova kugla. Ovo mi se u životu nije desilo, ovako da mi izbaci s mape, to prvi put idim. Vidio, ovo je namešteno, ljudi moji, neko puca tamo za topom, neko puca, ovo je 100%, ovo je namešteno 1000000%. Stani, op, dobro je, prošao sam. Ne, ovo nije počelo baš kako treba, ne znam šta se desilo, ajmo ponovo. Dakle, nema plave, nema crvene, a mi gazimo po plavom, tako da ću ja ovdje po ovome, ne samo da dodiremo plavu, op. Dobro je, da idemo na žuto, ja, žuto i pali smo dole, ja, opet nema plave, znači moram da idemo po žutoj, po žutoj, dobro, tu smo, ne sme crvena, moramo na žuto, okej, na žuto, dobro, još jednu na žuto, evo nas, okej, kako sad ovo da izbjegne, moram po crvenom, jao, ne, ovo me udari, moram kroz crveno, stani, kako da prođem sad, ome, toliko usporava da ne mogu da skočim preka, vidio, ovo ne, u vazduhu usporava, ja ne mogu, ja ne znam kako da završim. Ovo ne može se završiti ova mapa, jer kako da vidio, stoj! Ovo je nemoguće bilo kad idem po plavom, džaba. Da li je realno da sam opet dobio mapu sa plavim? Ja ne mogu da verujem, znači moramo da idemo po žutom. Čekaj, evo je ogradica, okej. Skočimo ovdje. Kud sad idem, ovo je ajde kao svetlo plavo, mislim, negdje moram da stanem, ljudi, ne mogu da letim. Znači ovo se toleriše, idemo po ogradi, dobro. Sad ćemo mamu po žutom, evo ga. O ne, udarilo me ovo govno. Ovo je crveno, ne smete me udara u stvari. Op, ne, opet me udarilo. Dobro, evo sad idemo. Sad smo na pobjedičkoj stazi, moramo sad na žuto ovo da idemo. Jesam ja realan, ja ljudi, zaboravim se da skačem. Ja ne znam što se dešava sa mnom. Dobro, moramo plavo da zaobiđemo. Okej, na žutom smo, dobro, ne smo na plavo. Na ogradi smo, dobro je. Ovo sad moramo malo ovdje ipak da se... Ne, vidio. O ne. Ljudi moji, ja ako ne znam da igram, ako izbjegam plavu boju, ja nikad neću pobediti nijednu. Napokon nema plave osim ovih stubova i toga, to ne smijem da dodirem i ove tamo kapije. To je to, sad ovu mogu, znači ove konopce ne smijem da dodirem, oni su plavi, dakle presečemo konopce. Dobro, kako sad ovdje zobiđemo, jedino ovako. Dobro, malo smo ga uklizali, kako se ga profi uklizao, dobro je bilo. Aha, ovo plavo treba da izbjegnemo, po ovome drvetu možemo, dobro. Malo ćemo ovamo, sad ako padnem dole, smorit ću se, dobro je, tu smo. Idemo napred. Nesem crveno, moram sačekam. Dobro, sačekali smo. Plavo. Op. Idemo ovamo. Sad nesem ovo plavo da dodirem, a nije ovo crveno. Kako sad da se izvučem? Čekaj, idemo ovako. Ne, kako? O, ne, vratilo me na početak. Ne mogu da verujem, a ja sam bio prošao. Ćemo... pa ja sam opet izgubio. Ne si da dodirem ni vodu, voda je plava, znači ne si da plivam. Ljudi, ovo nije realno, ovo nije humano, ovo, ja ne znam šta se dešava, znači ne znam kako ću uzvršiti, ne plavu, dobro, obio sam se. Ovo se tamo nešto pokušava, idemo ovako, 1, 2, ne sam konopcija, diram još 5 ljudi, možda prođe. Ne! Zašto? Pa ja neću prvu rudu nikad završiti. Ponovo plavo, ja ne mogu da verujem šta mi rade u igri. Evo sad sam propao. Znači ne se da dodirujem plavo, moram da idem po žutom. Ajde vidimo sad i po ljubičasto može. Sačekaj ćemo. Imamo skok dupli. O ne, kako sad? Nemam gde da se poprem, nema kako da pobegnem. Gurnula me lopta, ja majko mila. Ja ponovo neću vidio. Jo, realno dva puta da me raspali, evo, mogla si i treći put da me opališ, kako sam, gde ja se poprem, treba da idem tamo po ivici, ne znam kako se poprem tamo, da mogu to odskočiti, ne mogu nikako. Ne mogu ljudi, ništa, ja ne znam kako da se snađem ovdje, kako da ne idem po plavom, ako je sve plavo, ja ne znam kako da se snađem drugačije, ovaj skin nije baš za umap, pa evo, sad imamo po ljubičastom, pa ćemo ići po žutom, nećemo, jao, uglizom i ovaj lav. Ja, vidi, sad neću završiti, gotov sam. Ja ne mogu da verujem, ljudi, ovo je sedmi put kako ne prolazim prvu mapu. I naravno ponovo mapa sa plavim podom, pa ja ne mogu, mene ova igra troluje, majke mi, ovo je. Da sam ušao žut skin, svi podovi bili žuti, znači igrali bi honey drop. Evo, idem po žutom, ajde, evo. I sad se bacam i dalje, ponovo na žuto, evo. Sad ću ponovo baciti, nu, provalio, ne na žuto, kako sad ovo, sad moram da idem po žutom. Dakle, po žutom, pa skočim.
U provaliju, ne, i ovo sam izgubio. Jedino da sad ovi odustanu, znači, pa ne može drugačije. Ček, kako sam ja toliko bangav, pa ne mogu da skočim na žuto. Evo ga, na žuto, opa. Pa ćemo tu ponovo na žuto. Pa ćemo napred. Ne! Da li me u skoku? Ja ne verujem, ljudi, ovo je zavera neka. Zovite policiju, FBI, zovite nekog, ovo je neverovatno. Neverovatno, vidi, ljudi završavaju, ja sam na prvoj prepreci. Kako sad da završim? Kako sad, šta da uradim, moram da ogradu, žutu i naravno propadnem dole od svakog obizgleda, ja. Ovo će biti dan kada Supreme Nexus nije prešao prvu rundu. Naravno, ponovo dobijem istu mapu, ponovo plavi pod, ponovo sve isto, ja ću se upucati, majke mi, mene igra troluje, troluje. Vidi šta je, ljudi, bote, na žuto smo stali, to je dobro. Naš, kako? Kako propadnem svaki put, sad ću samo desnom stranom, ne vredi, izgleda levo upleta. Ne vredi mi ni leva, ni desna, ni ja ne mogu da verujem. Moguće ovdje skočiti, a da završi ovu mapu, jel moguće? Vidio, kao da se podiglo kad sam ja skočio na to. Ja ne verujem ovo, majke, ovo je zavera, neka teška. Aj ponovo, aj, idemo, dva, ljudi su već završili, ja sam ponovo na prvi prepreci, ja ne verujem, majke mi. Kako sad, desa da stane? Vidio, ovo me opet usporilo, moramo pogledati. Ma da kako je ovdje doći do ograde, pa gotovo. A ponovo ova mapa, ovu mapu bi trebali da prođem, znači ovdje samo konopci su problem, ja ne mogu da verujem, da li je realno. A ne, ovdje ovo se nestalo. Dobro, čekaj, može ovdje kopačkom da se ukliže? Može, i skrljali smo mačku neku, sad skrlja ovaj mene, o majko mila. Znači, svi što nose ovaj početni skin i imaju kopačke. Op, evo skontao sam malo kako da odemo napred, jedan milimetar. Sačka, moramo čekamo crveno, to ne sme da diramo. Dobri smo, sad moramo plavo da propustimo, to ne sme da diramo. Idemo pravo, da li može se skočiti do tamo, nećemo rizikovati. Čekamo crveno, to ne sme da diramo. Idemo ovdje. 1, 2, okej, prošli smo napokon. Idemo sad ovako, 1, 2, op, skok, kliz, na kamen, moramo čekati, plava kapija, ne samo skačemo na nju, ajde me neće razbiti, op, ja sve sam probašio, aaa, ajme uklizu kopačku, ne gledaj šta je, ljudi, prvi put prolazim prvu mapu, ovo je istorijski trenutak, ovo je moment koji ću pamtiti celog života, bravo. Ponovo plavi pod, ja ne verujem, znači ova igra me mrzi i kako sad ja ovdje da budem dobar, da pobedim, kako da se bacim, no ne mogu da se bacim ništa, po plavom podu ide, pa šta bude, znači ne mogu, ljudi, kako, dosta mi je da gubim, hoću jednom da pobedim, ne mogu ovu mapu drugačije, kako ovo da igram, nikako jedno da isečem ovo kao, znate ljudi, ja nisam ovo igrao, znači ne idem plavim putem gdje ne moram, nego lepo idem ljubičastim, ovako, do kraja, sad ćemo da imamo nešto, da se ukližemo, da brže odemo, op, dvojicu su izbacili, da će to biti dovoljno da se prođe, i, ko će, borba za krunu, napokon, posle 100 godina, napokon. I naravno mora da bude plava boja na kraju, znači, očekivao sam, znači, sve crveno, znači, lavu, znači, ne mogu da verujem, ovo je, možda kliznemo, može sliznemo, op, desiš ti mačko, ja sam prvi za sada, idemo dole, kliz, sad moramo da igramo sadršajno, sad mora sve da bude dobro, mora sve da bude super, osim ako me neko pretekne, idemo ovuda, hopa, dupli skok, bacimo se, odlično je, za sad sve dobro izgleda, dupli skok, bacimo se, odlično je, za sad sve dobro izgleda, boostujemo se, dupli skok, bacimo se, za sad sam prvi, borba za krunu, ne, ovo sam malo zezno, dobro je, prećemo preko, idemo iznad i ne, fuck, ne, dva puta sam ovdje stao, ne, jo, realno, nikad ovo ne udaram, ali ću iznad uspjem i bez plave boje, sam uzeo krunu, kruna, najlepša kruna, najdraža kruna, nikad mi se kruna ovako nije desila, morao sam da ide kroz vodu, ne možeš izbeći vodu, voda nije plava, voda je providna, sipajte vodu u čašu, vidjet ćete da nije plava, tako da sam izbjegao plavu boju i uspeo sam da osvojim krunu, kakav sam ja heroj, kakav sam ja šampion, ja sam najbolji Stumble Guys igrač u Čurugu, aj šire, verovatno do žablja, mada niko ne živi do žablja, nema veze, znači Stumble Guys igrač u Čurugu, pred vama, aplaudirajte mi, tapšite mi, najjači, najbolji, izbjego plavu boju, izbjego crvenu boju, igro sa handicapom, igro jednom rukom vezanom i uspeo da uzmem krunu. Pošto sam onako dobro odigrao i uzem krunu, red je malo da se zavrti, znači red je malo da se počastim nekim skinom, ali će mi ispasti nešto dobro. Kako sam je uzo, kako sam je osvojio, najbolja kruna ikad, najlepša kruna i evo dobit ću smećar ovog, pardon, ratara, 10 gemova, ali dobro, ove free spin, kupit ćemo one skupe, čim vidimo šta ćemo dobiti iz ovog free, paj sad iz free spina još da me usere legendary i da završim priču, paj sad ovo, iiii...
Vitez plavi, nemamo ga, šampion, šampion se zove, heroj, champion. We are the champions. Evo ga, i staje, i to je to, bam, pedijamo, ništa, sad će kupimo, ma kupimo, brate, spinove i ne razmišljamo, znači, 10 spinovi, evo, 10, daj Dimo šta će mi daš, daj Dimo šta će da mi daš za onu krunu, zaslužio sam i više, i bolje, i jače, i luđe, i legendary, lopova smo dobili rakuna, o majko, milo, rakun lopurda, i sam imao sad šta je, sad šta je, da li je special, nije, sad kad bi kad dobio special, pazite ovo, zašto mi se kamera muti, kamero, odmuti se, evo je, o jo, za malo onaj naređi skin, za malo, pazi, sve mi je za malo, za malo kruna, kruna nije za malo, kruna je pala, super stumbler, ne može ni on da se dobije, ajde nešto me počasti, ajde nešto me počasti kad dobijem special i to je to, na ovo kar samuraja ne mogu dobijem 700 miliona godina, znači naređi skin na svetu, nigde nisam vidio, i... Za malo i banana me, znači, realno ljudi, dajte mi nešto, nemojte sve za malo. Pa dosta je sa sve za malo i... Jel moguće da je ovaj? Doktor Egg, je moguće da nisam imao, bro, to redak skin? Doktor Egg, doktor jaje. I mumija koju sam imao milijardu puta. Sve isto, ali ajde ovog doktor Egga, brate, nisam ga imao. I special! Aaaaaa, special za dlaku! Za dlaku, dlaku, sad će biti Stumblestein, jao majko, zašto mi ne spa? Ništa, dobili smo Doktor Egga, nisam ga imao, vidio ovo, kako čudo. Eto ljudi, lupite like, lupite subscribe za najboljeg Stumble Guys igrača, u čurugu, aj šire, stvarno sam ga pokido, pišite koji skin sljedeći da koristim u komentarima, koji skin da bude sljedeći put u videu, sa kojim ću ponovo probati da uzmem krunu. Aj čao, like, subscribe!